Dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu serviranja. Danas je sa nama gost koji je bio šampion i kao igrač i kao trener, član legendarne generacije koja je u Sidneju osvojila zlato, a moramo dodati da je bio i šampion Lige šampiona. Dobro nam došli. Dobrodošao, Bole. Hvala, najavi, bolje vas našao. Da, evo, ova najava obećava zanimljivu emisiju. Pa ja se nadam. I svakako priče. Puno tema za obraditi. Da. Nadam se i ja. Kako si, Bole, šta radiš? Vemo dobro. Pa trenutno malo odmaram od odbojke, znači kako smo završili ovu prošlu sezonu, to je negde aprilu bilo, onda smo sporazumno raskinuli ugovor kao ja kao trener i Vojvodina i i ništa, i od tada imam neke druge stvari kojima se bavim, ali što se tiče, koje nemaju veze s odbojkom, a što se tiče odbojke, to je onako sad jedna onako malo opuštenija priča, ide malo na utakmice, gledam, pratim naravno šta se dešava i kod nas, šta se dešava u inostranstvu, tako da eto. Ali dobro, i dalje si u strukturi kluba, tako? Pa jesam, da, kako je, znači kako se to sve izdešavalo, onda negde početkom septembra klub je menjao delimično upravni odbor, ušli su neki novi ljudi i tu je za predsjednika upravnog odbora postavljen Nenad Novaković, on je čovek koji je već dugo i bavi se, ima svoje restorane, u građevini je, tako da, i onda su mi pitali da li bi bio potpredsjednik uz njega, da eto, na neki način mu pomognem, pošto nikad nije bio u sportu, nije se bavio sportom, da uvedeš u sve to. Malo da pričam, malo da komentarišemo, tako da eto, na taj način sam i dalje uključen u odbojkaški klub Vojvodine. Dobro, teško vam je da pobegnete od odbojke sada. da, pa dobro, nekako to, kada si toliko vremena u nekoj profesiji, onda te i, onda, sad ne znam da li ti nju pratiš ili ona tebe prati, ali nekako se to nadopunjuje. Prepliću se putevi, pa da, tako je. Dobro, pre nego što krenemo onome što je bilo, da vas pitam, imate li u planu možda neki trenerski angažman u buduću? Pa za sad nemam. Sad mi je potpuno odgovarao ovakav status, znači evo ko što sam rekao, i i te neke druge stvari kojima se bavim, a nemaju veze s odbojkom, i sad trenutno prijaju, tako da za sada ovu sezonu neću sigurno, a posle ko zna. Jedan naš zajednički drugar, Nobi Setogava, iz nekih njegovih priča, kad smo analizirali neke mlade trenere koje je Srbija imao, on je rekao kao, ja računam kao i očekujemo od Boleta puno kao što se tiče tog trenerskog posla, i stvarno si krenuo tako, da. Međutim sad si uzeo jedan time out. Da, treba znati kad uzeti time out, pa sad što kaže svako tu negde ima neki svoj osjećaj i vodi se njime. Dobro, ali imaš neku ambiciju i dalje recimo trenerski sa nekim ekipama iz inostranstva ili... Pa nemam, trenutno nemam, pošto sam ja, kako sam završio sa Vojvodinom saradnju, onda su, imao sam ponude za nekoliko zemalja, međutim, ja sam rekao da hoću malo da stanem, da odmorim, pa, eto, čućemo se tokom sezone, mislim, ova sezona je duga, i kad se završi ova sezona, isto ćemo se čuti, tako da, ćemo se čuti i razgovarat ćemo. Dobro, da se vratimo sada na Vojvodinu. Prošle sezone sastav tima je mnogo obećavao, međutim, eto, Partizan se isprečio na sva tri fronta i vi ste na kraju, eto, odlučili da sporazumno se rastanete sa klubom. Kako je došlo do toga? Da, pa ne, što se tiče prošle godine, Partizan je potpuno zasluženo osvojio sva tri trofeja. Ono što je, mislim da smo mi možda bili kvalitetnija ekipa na papiru, ali na terenu je Partizan sigurno bio kvalitetniji, što je i dokazao. I tako da ono što je nama bio najveći problem prošle godine, i tu sam ja svesno, da kažem, na kraju sezoni preuzeo i najveću krivicu, mislim krivicu u smislu odgovornosti. Odgovornost, da. Tako je. To je da jednostavno nismo uspjeli da se svako od igrača individualno izdigne iznad nekog svog ličnog ega i da se podredi ekipi, tako da mi smo potpuno tokom čitave sezone se najviše borili sa tim. Da budemo tim. Mm-hmm. Znači da budemo tim, da budemo ekipa, jer mi smo imali individualne kvalitete, znači pojedinačne kad pogledate i ozbiljne ekipe. Buculjević jeste i Petar Kasmanović, tako je, pa je bio Rado Parapuno, korektor. David Mehić, Žare, Ubi Pari, tako da ne nabrajam sad ovi. Individualno smo, mislim, bili bolja ekipa, ali jednostavno po ono što je u odbojci i u timskim sportovima važno, to je da igrate kao tim i da svaki igrač shvati svoju ulogu u timu.
da bi mogao da se podredi toj ekipi. Tako da mi to, mislim da nam je to bio najveći problem prošle godine i tu je Partizan potpuno zasluženo i osvojio sve trofeje. Dobro, a da li si pre početka sezone kad si sastavio ekipu, jesi imao neki tako scenarij u glavi da nešto može tako se dogoditi, da će biti sezona bez trofeja i da će Partizan da bude toliko, da kažemo, dominantan? Da, pa dobro, ne mogu sad kažem da je Partizan bio dominantan, oni su u tim svim, da kažem, neizvesnim završnicama setova, borbe za trofeju bili bolji i odigrali za poen bolje od nas i to je tako osvajali titule. Naravno da ja to nisam mogao da predvidim ni blizu na početku sezone, jer sam očekivao da već imamo, da tu konkretno, eto, u toj našoj ekipi imate Maksim, Pera, pa eto i David i Simić, znači četvoricu, petoricu igrača koji su dovoljno iskusni da budu svesni koliko je važno ovo malo pre što sam rekao. Međutim, jednostavno nije, to vam, da kažem, odgovorno tvrdim i pouzdano znam da jedna je priča bila na terenu, treninzima i to, a druga u slačionici. Aha. Tako da ne kažem da je bilo problema, nije bilo problema ličnih, ali znate kako, to kao vi kad sednete sa igračima da pričate i svi kažu pa ne znamo šta je, zašto igramo loše, mi smo super, mi se super družimo. Moj odgovor na to je obično, baš me briga što se vi super družite. Znači, uopšte, potpuno mi je nebitno što ste vi drugari, da li idete na kafu, provodite vreme, lepo, super, odlično, ali niste vi zbog toga ovde dovedeni. Niste se vi dogovorili pre početka sezona, ajde da dođemo u Vojvodinu, pa ćemo tamo da mi treniramo, igramo, pobeđujemo, pijemo kafe, nego je ekipa, konkretno u slučaju Vojvodina, vas dovela kao kao plaćenike, kao profesionalne igrače, da na terenu budete ekipa, da tu daš maksimum. To da li ćeš piti kafu, nećeš, vidiš, meni ti ćeš vršiti da pričaš. Jer sam bio u ekipama gde ljudi nisu pričali između sebe. Znači, bukvalno, kako se završi trening, utakmica, ta neka obaveza, svako na svoju stranu i ne komuniciraju. Ili nešto minimalno što moraju, ali na terenu ti nemaš, odnosno publika, uprava, nemaju osjećaj da tu nešto ne funkcioniš. Tako da mislim da je to nama bio veći problem, dok sa druge strane ste imali Partizan koji je bio jedna homogena grupa i prvo to, drugo, imali su naravno kvalitet, mislim da je tu dosta prednjačio Mrdak svojim kvalitetom, onda Gruveus. Da, Gruveus, on, onda Kapur isto kao libero, Bata kao jedan mlad perspektivan dizač, znači željen dokazivanja. Dokazivanja, da. Tako je, tako da tu je bilo onako mnogo, i pored tog timskog faktora, bio je taj faktor pojedinih igrača koji su, naravno Bjelica koji je svojim, možda nije toliko imao uticaj statistički, ali ima veliki uticaj na ekipu, na protivnika, na sudije i tako dalje. Tako da jednostavno to su neke stvari gde Partizan, opet kažem, nije bilo prevelika razlika, ali jednostavno kad se lomilo, oni su bili ti koji su to znali da iskoriste i pobeđivali. Da, a koliko trener može da utiče na to? Pa može da utiče trener, može. Ja sam zato i negde i to smatrao svojom odgovornošću i krivicom, zato što to jeste trenerov posao. Mene se jako svidjelo pre nekoliko godina, kad sam gledao neki prenos fudbalske utakmice. Crvena Zvezda je igrala i u stvari to je bio početak te utakmice i komentator je pričao i ja ne znam ko je čovek, znači uopšte nisam ni čuo, nego samo mi se svidjelo to što je rekao. I sad oni pričaju o utakmici, o igračima, o trenerima, o ovim generacijama, onim generacijama i kaže, ovaj čovek kaže, znate u čemu je razlika između nekada i sada, što se tiče tog odnosa trenera i igrača. Kaže, nekada su svi igrači morali da se prilagode treneru. I bukvalno trener kaže, ovi u liniju i nikom, da kažem, ne pomisli da nešto kaže, pita. E, kaže, danas trener mora da se prilagođava igračima. Znači, on bukvalno mora da bude i trener, i s druge strane, što kažu, i psiholog, i menadžer. Znači, on jednostavno mora da zna da hendluje, da nosi tu vrstu, takve vrste problema, jer je to sve normalno što se dešava, to se dešava u grupi ljudi, znači postoji razna dinamika i trener mora se baviti time. Znači ne može se baviti samo, ok, ja se bavim onim što se dešava na terenu, paralela, dijagonala, to je to, i kao ovo me ne zanima. I što su igrači iskusni, što imaju više iskustva, to je teže hendlovati, zato što kad imate mlađe igrače, onda oni se lakše uklope u ovaj scenariju koji sam malo pre rekao, jer jednostavno
lakše im nametnete svoj autoritet i oni to ređe ili možda uopšte ga ne pokušavaju ugroziti, autoritet vas kao trenera. Međutim, stariji igrači itekako i žele i da isprobaju granice i probijaju i sad imate svakakve karaktere ljudi, znači neko ko radi nešto svesno. E sad, opet ima i ono, vi kada svako ima neko svoje mišljenje kojim putem treba da se dođe do nečega, na primjer do osvajanja trofeja. I to sad kad svako ima neku svoju ideju, viziju, to onda... Tako da, to je negde, da kažem, trenerov posao i to je trener mora se baviti time. Da, a koliko je motiv prošle godine predstavljala Liga šampiona? Pa dobro, Liga šampiona uvek motiv. I meni se to sviđa kod Vojvodine, što Vojvodina i kad je i u dobrim svojim periodima i lošim, nikad nije odustajala od igranja Evrokupova, što su neki klubovi radili i sa izgovorom, eto kao šta je da igramo i ovako ćemo da izgubimo. Pa mislim, ako ćeš tako da postojiš stvari, onda ujutru ne bi trebao da ustaneš iz kreveta. Mislim, šta ću, a on neću ovo, neću ono, nego rasteš, razvijaš se. Tako da nama Liga šampiona je uvek bila motiv za igranje i uvek se dobije taj neki povratni moment, a to je ta vrsta iskustva koja te gradi ko ekipu igrača. Sad, nažalost, očigledna je ta razlika u kvalitetu. Očigledna je. Da, da. Evo, videli smo ove godine Partizan i uspeo da se kvalifikuje. Iako onako... Relativno grupi koje je mogao da igra, da. Da, da, ali jednostavno to je to. Postoji kvalitet, postoji razlika u tim nekim strancima koji se dovode i onda to pravi razliku. Mislim da je ovdje kod njih sad na tom drugom turniru, što je Partizan bio domaćin, bio Olimpijakos, je li tako? Ne, to je bio prvi. To je na prvom bio. U drugom je bio Las Palmas, Innsbruck i Budva. Da, onda sam zamenio, znači na tom prometu, na primjer, Olimpijakos ekipa koja godinama funkcioniše i sa strancima i sa stranim trenerima i tako. Znači oni su jednostavno navikli na tu vrstu i svesni su da ako žele da napreduju u Evropi, ako žele to da imaju rezultat i u svom prvenstvu u Evropi, moraju da ovde strance. I to pravi razliku. A reci mi, kada sad podvučeš crtu periodu u Vojvodini, bio si od 2017. Je li tako kako je Zbilja došao? Bio si prvo sportski direktor, pa onda i trener. Je li si zadovoljan koliko je klub rastao? Zaista se puno toga uradilo i na infrastrukturi i trofeja. Pa da, jeste. Mislim, dolaskom Dragoljuba Zbiljića, to je stvarno, klub je dobio još jedan kvalitet, pored svih onih kvaliteta koje Vojvodina ima i već dugo godina ulaže i stvara mlade igrače, što za Vojvodinu, što za reprezentaciju. Sa Dragoljem Zbiljićem to se podiglo za još nekoliko stepenika. Tako da meni isto bilo ono izuzetno i drago što sam imao priliku da radim u takvom ambijentu, prvo kao sportski direktor, jer i naravno u takvom klubu kao što je Vojvodina. Tako da, dosta dobrih stvari smo napravili i ono što je bilo, ajde kažem, što nije godinama Vojvodina, bez da komentarišem zašto, ali nije bila, nije to radila, pokrenuli smo Akademiju odbojke, znači za ove najmlađe. I mislim da, i tu sad već imate nekoliko igrača koji su, pa da, neki su u juniorima, neki su već u prvom timu, znači baš iz Akademije, znači novosađani. Jer ja negde sam mišljenje da je svakom klubu jako važno da ima iz svoje sredine, svog grada ili malo šire regije, ali koja je usko vezana za to mesto odakle je taj klub, da treba da ima bazu svojih igrača. Znači i u mlađim kategorijama, a i u seniorskoj ekipi. I da onda u stvari ta baza bude nadograđena sa nekoliko igrača, stranaca da kažem, ne moraju biti stranci iz inostranstva, ali stranaca u smislu iz drugih gradova, da, koji dođu sa strane. I da onda taj klub sebi, da kažem, prvo sebi pravi jednu perspektivu, a drugo i olakšava sebi sa finansijske strane. Zato što jednostavno nije lako da svake godine obezbedite budžet i da dovedete 6, 7, 8, 9 igrača sa strane, obezbedite smeštaj, hranu, plate i tako dalje. Tako da i to je jedan od faktora koji je isto, koji se ne sme zanemariti. Tako da, eto, to je ono što mi je baš posebno drago i ja sam tu onda radio isto, naravno, i sa Salatićem i sa ostalim ljudima u klubu, selektiranje mlađih igrača u kadetskoj, juniorskoj selekciji, tako da onako dosta dobro. I naravno, seniori su imali odlične rezultate, tako da ja što se mene tiče sam zadovoljen, a opet kažem,
sa, ovaj, sa energijom koju nosi i Dragoljub Zbiljić, to je onda još sve bilo i lakše i bili su stvarno lepi rezultati. Dobro, a reci mi, puno i stranaca, kao što si rekao, prošlo kroz te godine, kroz Vojvodinu, 2019. čak je bila, ja mislim, i priča posle onog osvajanja evropskog prvenstva, možda i Boba Kovač je bio u nekoj priči, neki reprezentativci isto, što nije došlo do toga? Pa to je sve bila realna priča i to je bilo razgovarano i sa Bobom i sa nekoliko reprezentativaca i tu je bilo blizu dogovora, da kažem. Znači, pošto je postojala velika želja od strane Vojvodine i od strane Saveza da se taj projekat realizuje, međutim, znate kako, to sad, kada su takvi projekti veliki u pitanju, onda nije sve baš crno i belo. Znači, mi smo imali tu dosta stvari koje smo se dogovorili, međutim, oko nekih stvari smo malo zapeli, tako da je to bilo, mislim, sa Bobom Kovačem, pa je onda i sa ovih nekoliko reprezentativaca i to najbolje što smo mogli, što je bilo dovedeno, su Maksim i Pera Krsmanović. Oni su ipak onako zvučna imena za naše prvenstvo. E sad, ovo što smo mi hteli u onom momentu, neke reprezentativce, da dovedemo, to nije moglo. Mislim da je najveći problem taj dolazak u domaće prvenstvo. Srbije. Da, jer svi posle razmišljaju šta ću posle. Znači, to im je postavka. Da. Ok, dođem, odigram godinu, dve, ali sad iz prvenstva u Srbiji ću mnogo teže naći neki novi angažman nego, na primjer, da igram u Rusiji, Italiji, Poljskoj. I mislim da je to u stvari bilo najveća prepreka da prelome i da dođu. Da, tada se postavljalo kao plan da Vojvodina možda igra i finalni turnir Lige šampiona, odnosno da se stigne daleko. Pa da, da, da. U toj postavci sa takvim, da takve ljude dovedete, znači sa takvim iskustvom i da to uspete, to sve da obezbedite, to je onda jedan ozbiljen korak da dođete do polufinala. Mislim, sigurno da prođete grupu i da onda igrate četvrtfinale, to su dve utakmice koje u takvoj jednoj, sa takvom jednom ekipom možete da prođete i to su onda sve mnogo realnije priče, ali nažalost. A je li ti je možda žao što konkretno neki igrač nije postao deo ove godine, a da ste bili u nekoj priči? Pa da je trebao, postao bi. Tako da ja ne gledam unazad sa tim nekim razmišljanjem, znači jednostavno mislim da je Vojvodina dala svoj maksimum, kao i oni ljudi što su dali svoj maksimum, nismo mogli se dogovorimo i onda to je tako, mislim, ja na to gledam, ok, to je tako bilo, to prihvatiš kao takvo stanje i ideš dalje. Da. Ajde, izvini. Mislim, govoriš da je svima problem taj da se vrate u Srbiju i posle da nađe neki klub, evo ga recimo Maksa Buculjić igra u Poljskoj, Pera Krsmanović se vratio tamo gde je bio isto, i za ozbiljne ugovore i dalje igraju. Pa naravno, zato što je to predrasuda, evo, ja sam lično to prošao, ja sam iz Soluna, Grčkog, odnosno Iraklisa, sam 2002. i 2003. igrao u grčkom Iraklisu. Kad je Iraklis bio... Da, kad je bio ono stvarno dobra ekipa, da. I međutim, dobio sam dobro ponudu od Vojvodine da se vratim. Tadašnji direktor je bio Goran Ćato, seli, razgovarali, pa meni je odgovaralo, dobio prvo dete, Ivu, koja sad inače studira u Beogradu. Znači, ona godinu i po tako nešto i ono, ajde se vratim, supruga i ja, tadašnja Maja. I mi se vratimo i bude dobra sezona, osvojimo titul, osvojimo kup i bude, tu je bilo. I neka završnica Kup Ceva je bila, tako je, četvrtfinale, i bio je Đula Mester, bio Vasa Mić, onako lepa ekipa, znači opet su napravili neku mešavinu mlađih i starijih, i lepa sezona bila. E sad, poslije te sezone ja sam otišao u Tur i sledeće godine osvojio Ligu šampiona sa Turom. Tako da, kako bih rekao, sve je stvar kako vi gledate, to jest kako... Koji put izabereš. Pa da, kako gledaš. Znači, to ako misliš da je tebi sad što ćeš doći da odigraš u Srbiji, ne znam, ugasti karijeru, ja s tim ne slažem, ali to je jednostavno nešto što igrač, znači on ima prvo svoje misli, pa onda supruga, malo taj širi krug, supruga, prijatelji, rodbina, pa menadžer, pa ovo, pa ono, i onda sad to je, treba iskendlovati toliko različitih mišljenja, onda je sam možda bi odlučio i došao, ali jednostavno mi svi se vodimo razmišljanjima koje dobijamo i od prijatelja, od okoline, pogotovo menadžera. Tako da, meni je to predrasuda i, eto, što kaže, imamo moje primere, baš kao što si ti rekao, Vemo, Maksim je u odličnoj ekipi, Pera isto se vratio u Rusiju. Gruveus otišao u Bundesliga, Batak isto. Tako je, otišao u Friedrichshafen, tako. Da, Kapur, Francuska. To je sve kako vi gledate. Da,
Da, evo govorimo o Vojvodini, nekako je ona pojam u Srbiji, a i šire u tom odbojkaškom smislu. Vi ste igrali i posle ste radili. Kako vam je bilo kada ste se posle tih igračkih dana vratili u Vojvodinu? Pa mislim, prijalo mi je naravno, ali negde nisam bio sad onako, da kažem, previše zatečen ili previše uzbuđen. Jednostavno, negde mi to bilo normalno, jer sam ja dosta vremena svog života proveo u Vojvodini kao kolektivu, kao igrač, i sad onda kad sam dobio priliku da radim i kao sportski direktor i kao trener, negde mi je to sve onako... Normalno, da. Da, nisam prirodno bio... Prirodno došlo. Da, mislim, opet naravno, ja ne kažem da je to lako, nego jednostavno takav je bio splet događaja, okolnosti, ali meni je to negde bilo onako kao kad se vratite opet u svoju porodicu. I onda tu su, da kažem, svi ljudi koje i znaš dugo vremena i mnogo vremena si proveo sa njima, i onda mi je negde bilo jako lako i da se uklopim, da to sve prihvatim i da zajedno sarađujemo. I odlično smo sarađivali. A kako održati taj kult, ne znam, koji postoji oko Vojvodine? Pa dobro, da je reprezentativce, eto, toliko vas je došlo odatle. Da. Ali dobro, mislim, to nije kult koji sad mi sedimo i pričamo, mi stvaramo kult, nego jednostavno to je postoji. Ono što je po meni najvažnije u stvari i u životu. Dela treba da govore. Znači, a Vojvodina to radi dugo godina u stvari svojim delima. Znači, ne sad ono kao mi sad pričamo, eto, mi pravimo, mi kreiramo, nego jednostavno vi kada podvučete crtu koliko je momaka počelo u Vojvodini, igralo u Vojvodini, osvajalo, pa igra u reprezentaciji, znači bilo sad pre, sada i koliko će u buduće, to su činjenice. E sad, naravno da imate da ljude, ima dosta ljudi po Srbiji, pogotovo muška odbici, koji to ne vole da čuju, ali kako bih rekao, niko u Vojvodini, niko njima ne brani da radi ono što rade Vojvodina. Znači, jedino šta je problem? Problem je što to zahteva mnogo i energije, i truda, i posvećenosti. Znači, vi imate ljude koji su, evo ja što ja znam, od pre 20-25 godina pa do danas, koji su radili u Vojvodini, koji su mnogo sebe uložili. Znači, na primjer, evo sad konkretno Nikola Salatić je u poslednjih 10 godina. To je čovek koji živi... Pa i više. Da, kao direktor, da. A kao igrač, trener, on je preko 25 godina u Vojvodini. Znači, on je čovek svoj život posvetio Vojvodini. Mislim, na neki način i Vema i ja sam to, ali ja sad njega sam izveo kao neku, kao primer ko... E, tako imate i pre Kolje Salatića, imate mnogo ljudi koji su tu bili i tako su živeli, radili... I jednostavno, kako bih rekao, ko što sam rekao malo pre za Ligu šampiona, nije bilo nešto što ne može, nego ajde, teško je, ali ajmo polako. I onda u stvari šta imate? Situacija je da Vojvodina već godinama se najopširnije, najobuhvatnije bavi selektiranjem mladih igrača. Da. To neće klubovi da radi. To neće. Neće, evo, bilo da uzmete mušku, žensku, odbojku, ima, ne verujem da ima previše klubova koji se bave na taj način, zato što je to je težak posao, to je dosadan, treba da si strpljiv, to su rezultati gde posle 10 godina, i samo oni koji to su spremni da čekaju tu vrstu nagrade, da kažem nagrade, oni to i dočekaju. E sad, Vojvodina je to već nešto što već traje godinama i vi u stvari samo dobijete u amanet od ovih prethodnih, evo izvoli nastavi, nemoj gore, aj, ako možeš malo bolje od ovoga što smo mi radili. Da, pa evo ove sezone Vojvodina izuzetno mlad tim, uzela Superkup i bori se sada. I Voga mi ide prema finalu kupa. Da, to smo sad baš pričali, Vema i ja, to je prva dobra stvar, znači mladi igrači, Narandžić mlad trener, isto ono perspektivan, ali tu imate, kako ja vidim, dve grupe igrača, znači imate prvu grupu Luka Stanković, ne znam, koji su u postavi, Matija... Milanović. Milanović, da, Filip, Savovski... Srednji bloker. Srednji bloker, da. Znači, igrači koji nikad nisu igrali taj nivo odbojke. Znači, u smislu Superliga, Evropa, igra se svaka 3 dana, boriš se za trofeje. I onda imate, to je prva stvar, a druga stvar, Bajandić, Rudić, Ubi Parip, igrači koji nisu toliko bili u prvom planu prethodnih godina, tako da oni su sad došli i od njih se očekuje. Oni imaju odgovornost. I hoću kažem, jedna i druga grupa dobro hendluju svoje probleme. Mislim, ja sam to malo... Da, svako je u nekoj novoj ulozi i oni to odlično hendluju. Naravno, trener i Narandžić i Gavrančić, stručni štab i Vojvodina, sve zajedno, svi ukupno. Ali dobro to izgleda, imaju dobru energiju. To je upravo ono što smo malo prepričali. Vidi se tačno i da su željni, da su ambiciozni. Vidi se, u stvari, znate kada to najbolje vidite? Kada,
Evo, na primjer, juče sam gledao utakmicu s Partizanom, nisam gledao uživo, sam gledao ovaj, na ovom YouTube kanalu Saveza, tako je. Ovaj, kad dođu teški momenti, znači onda vi u stvari vidite po pogledima, po komunikaciji između tih igrača koliko tu postoji podrške i razumevanja ili suprotno nerazumevanja, nemaš želju da pomogneš, znači to se jako vidi. I po govoru tela i po načinu kako komuniciraju. E sad, ova ekipa u Vojvodini ima to sjajno. Mislim, kad dođu teški problemi, na primjer, vodili su 2-0, Partizan je onda stizao, imao period svoje dobre igre, Vojvodina loši, ali tu nema niko da je nervozan, da nekog drugog grdi, da sad skaču jedan na drugog, tako da... I tu u stvari se vidi, čekali su, strpljivo su čekali, je prođe taj period, došao taj break, odigrali dobro i... Dočekali svoje, no. Da. Pa da, to je, tako da meni je jako drago što vidim tako jednu mladu ekipu, ali to je ono upravo što malo prepričali. Nije to prvi put, evo sad ja ne znam, vemo, da li si ti bio 2015. kad je Vojvodina osvojila Challenge Cup? A, nisam, ja sam posle došao. Ti si posle došao, da. Ove, tu isto bila ekipa, tu su bili samo Vojvodini igrači, znači to je bio veliki uspeh da se osvoji Eurocup. Tu su najiskusniji bili Luburić, Mile Katić, Caki Stanković, tako. Da, koji su tad imali 22-23 godine. Da, mladi momci. Oni su tad počinjali karijeru, a oni su bili kao najiskusniji. Znači, ovi ostali. Tako da, eto, to je ono nešto što Vojvodina radi, to dobro radi već godinama i eto, to je tako. Ja, jedan od momaka koji je došao iz tih mlađih kategorija je spomenuo se Luka Stanković. Tako je. Šta očekuješ od njega? Mislim da onako se predstavlja kao veliki projekat i uopšte našeg saveza i neko ko bi mogao jednog dana da igra i za A reprezentaciju. Pa Luka je došao i to baš, kad sam bio sportski direktor, smo razgovarali i s njegovim ocem i kada je dolazio u Vojvodinu, to je bilo pre nekih 3 godine, možda i 3,5, iz Brčkog. I on je već, ono što Luka ima dobro, a to je u stvari, naravno na stranu kvalitet, ajde to se i predispozicija, ali ima jako dobar karakter. Znači onako dosta je i vedrog duha i pozitivan i tu stvari, tu isto možete da vidite koliko, kako ko hendluje kada mu dođu teški momenti. Znači imate igrače koji jednostavno spuste glavu, koji znači nije jednu loptu je loše odigrao, on misli da je maltene ono... Depresija. Znači bukvalno, znači u stanju jedna, dve loše situacije da odigra, da lošije odigra i da bukvalno ispadne iz toka utakmice i da mu treba puno da se vrati, puno u odbojci, znači vi 5 minuta da se vratite, to je maltene pola seta prošlo, tako da to je jako mnogo vremena. Međutim, Luka ne, Luka onako to sve onako vedro nosi, pozitivan je. To je, mislim da je odlična stvar, znači karakterno. Drugo, što se tiče njegovih kvaliteta, on to pokazuje već i kroz mlađe kategorije reprezentacije Vojvodine, znači voli ulogu lidera, voli da preuzima odgovornost, nema problem, to dobro nosi. To su stvari sve pokazatelji, neki od pokazatelja da bi trebao da imala jednu lepu karijeru, mislim, i u reprezentaciji i u inostranstvu. Samo da ga zdravlje posluži. Da. Zdravlje ga posluži, a i ono što je u današnje vreme dosta lako mladi igrači i igračice, jako lako ih ponese, što bi se reklo. Znači, jako lako dođu do zaključka, kako to je to, a to je to, ne. Znači, tek si ušao, ide... Neki početak, da. Da, u Vojvodinu, okej, ali iz Vojvodine treba da imaš veću ambiciju, znači, da li neka reprezentacija, da li inostranstvo, da li Italija, tako da uvek ima neki izazov. Znači, kad pogledate, na primjer, jedan Đoković koji je to sve šta je uradio čovek, on uvijek ima neki izazov koji ga vuče da bude motivisan. Šta još želi, da. Da. Tako da to isto treba da ga posluži, ovo ostalo je sve, dobro mu se slaže i ja mu želim sreću da to i ispuni. Da. A dobro, reci mi, pratiš li ligu ove godine? Pratim, ne toliko utakmice da gledam, mislim gledam na Spensu utakmice, a ovako neke utakmice gledam putem YouTube kanala, sad ne ispratim dok si trener, naravno onda gledaš mnogo više, tako da gledam. I kako ti izgleda trenutna tabela? Da li ste pogledali? Neskromno da pita. jesam, izgleda. Nerealno. A dobro, mislim, to je sve, kao gažem, nekako mi se ove godine liga čini ujednačeno. Da, jeste. Da je više ujednačeno. Ima jedno 8 ekipa, svako može. Jeste, i to se vidi po rezultatima. Svako može pobedi, ali da izgubi. Mislim da, na primjer, kod žena tu ima 3-4 ekipe. Koje su uvek gore. Jeste, koje su gore.
kod muškaraca je to sad malo izjednačeno, pa sad vidjet ćemo znači, kako prvenstvo bude kako odmicalo. Bude odmicalo. Da, šta tu u stvari pravi dosta razliku? Pa, dosta pravi razliku prvo da li igraš Evropu i kako imaš klupu. Da li imaš rezervne igrače da uskoče ako se neko povredi, ako neko slabije igra. Znači, to je ti bez 10, sigurno možda 10, možda i 12 igrača, igračica, ne možeš da izgureš celu sezonu, da osvojiš trofej. Jako teško. Pa ne, mislim, teško, teško. Da, a kako je izgledalo u vaše vreme kad ste vi igrali? Ja kad sam igrao to, šta, ja, pitanje kako bi ja sad komentarisao kad bi gledao ono vreme, ne iz ugla. Može. Da, ne iz ugla kao igrača. Pa ne znam, nekako onda kada gledaš kroz oči igrača, onda sve drugačije. Mislim, gledaš samo sebe, mislim, najviše sebe. Tako da, ja, ali sećam se i onda da smo, mene najviše u Vojvodini trenirao Miško Kijac. I tada smo mi imali 12, tada je bilo 12 igrača u rosteru, u timu, ne 14, i da je tu bilo, pa mislim da su skoro svi mogli da igraju. Znači, jeste bila onako šestorica koji su bili prva postava, ali bez problema su mogli i treći primač, i, znači sve izmene koje su bile rezerve su mogli da igraju utakmice i igrali su. Ali ono što je bilo dobro, to je što smo imali jako dobar sparing na treninzima. Mm-hmm. Tako da vi imate, i to isto jako važno, kada se gleda čitava sezona od 6, 7, 8 meseci, da imate taj sparing na treningu. Jer ako nemate, onda je to onako za ove igrače koji su u prvoj postavi dosta se muče da dobiju, ajde kažem, uslove kroz trening, uslove slične utakmice. Znači, da. To je onda problematika. A u reprezentaciji kako izgledalo? Ovo leto? Loše. Ja mislim da reprezentacija je zrela za neke promene, u smislu, kako bih rekao, mi ovde u Srbiji volimo, znači, ono da prvo nekog dignemo u nebo, pa da onda, ne znam, se teško opraštamo njega. To je sve normalan proces. Jednostavno, neke stvari morate da presečete i koliko god bile bolne. Mislim da su mi to pričali već nekoliko godina nazad kako treba smena generacije i kako god se krene u to, nikako da se preseče. Odlaže se samo. Jeste. Da. Ja mislim da ne treba da se odlaže, jer jednostavno, to sad, to je moje mišljenje, ali mislim to je svako mogao da vidim i jednostavno, ne samo da kvalitetom ne može se nosimo sa vrhunskim situacijama, nego ne možemo i energijom. Znači, meni je ta energija, nju ističem, zato što vi kad pogledate ekipu koja zrači dobrom energijom, mislim, i igra dobro, to vidite, svako puca od samopouzdanja, sve. Kod nas je to sve onako nešto, super smo drugari, idemo na kafe, družimo se, super, ali nije to poenta. Poenta je u reprezentaciji da daš svoj maksimum, a ja opet nisam video taj maksimum, govorim kada igramo sa podjednakim rivalima. Mm-hmm. Znači, ne kažem da momci se trude, ali jednostavno postoji, i to opet znam, još sam to isto prošao, jednostavno godinama kada isti ljudi provode vreme zajedno, onda se formiraju i grupe i nekog više voli, neko manje voli i vi to ne možete da menjate kao u klubu što menjate. Znači u klubu dođeš, ok, ja te plaćam toliko, tebe neću, tebe hoću. A u reprezentaciji je to ili si tu, te trpim, ili dovedem nekog mlađeg. Ja mislim da je vreme da se još više mladih uključe, da jednostavno opet dobijemo, možda nećemo dobiti taj kvalitet koji mi očekujemo, da igramo, na primer, za medalje, ali ćemo sigurno dobiti i entuzijazam, i energiju, i imaćete momke koji žele da igraju. Znači, ja sad mogu da prebacim na primer, Vojvodinu. Znači, kako poredite onu ekipu od prošle godine Vojvodine i ovu, to je značajnija razlika za ekipu od prošle godine. Međutim, kad pogledate kako ova ekipa Vojvodine igra, koliko je to, da kažem, lepo ih je gledati. Pa sad i da gube i da pobeđuju, pa okej, okay, šta da radi, mladi su. Nešto se dešava na terenu, da. Tako je, mladi su, okej, okay, treba ih istrpeti, ali opet, lepo je da gledaš kako igraju, kako im je stalo. Tako. Mm-hmm. Tako da mislim da to u reprezentaciju sad samo pitanje. To je sad već pitanje za selektora, za savez, da li hoće. Kakva je strategija? A da li misliš da možemo da dođemo u sličan problem kao što je Holandija, recimo, napravila onu smenu generacije Bas van de Gorg, Vido Gercen, pa ih sad već jedno duže vreme nema nigde, a onda su bili... Može se desiti, nije ni to isključeno. Znači, ono što vi sad, evo, na primjer, kad pričate ovde po Srbiji, pošto ja znam iz strane kao sportski direktor i kao trener, mnogo vremena sam provodio sa ljudima pričajući, i ono, jedna od glavnih stvari koja se prva potegne u razgovoru odbojkaških radnika, to je
da nema dece, muške dece, da košarka uzima decu i to je tačno, znači delimično, mislim sad tu ima više razloga, možda jedan od razloga što ne idemo, nismo bili na olimpijadi već dva ciklusa, okej, može biti što je košarka prisutnija, NBA i tako dalje, znači govorim za mušku odbojku. Tako da to može biti, mogu biti razlozi, međutim, ali ja isto ako pričamo o rešavanju problema, ja mislim da problem prvo treba postaviti i krenuti da ga rešavaš. Ja na primjer, meni nije jasno zašto svi klubovi Super lige nemaju obavezu da imaju svoje škole odbojke. Ja bih to stavio kao obavezu. Ali ne obavezu ono kao pro forme, eto ti imaš to, pa kao imaš da, ti si prijavio, ne znam, 12 igrača, imaš ekipu, ne, to je pro forme, nego ti moraš se baviš time. Znači, klub kao jedinica koja učestvuje u, na primjer, takmičenju Super lige, on je učesnik Super lige. Znači, on ima svoju odgovornost u upravljanju te školice odbojke, u radu, u trenerima, ali su tako mislim da treba savez da se bavi time, da ima svoje ljude koji se bave time, odnosno kvalitetom kako se radi s tom decom. A to ne mogu da kažem da rade ljudi i trude se i tako dalje, ali ja mislim da tu savez mora da preuzme veću odgovornost da bi više naterao, to jest da bi na neki način pritisnuo klubove da moraju to da rade. Jer ne može to samo od sebe. Znaš, svi sednemo i pričamo, eto, imamo problem, nema dobro, nema dece, ali kako da ga rešimo? I ja mislim da svi klubovi moraju biti ne samo naterani, ok, da mora da ima, ali i kontrolisani kako rade, šta rade, jer jednostavno to je svima u interesu. Mislim, na kraju krajeva interesu i tim klubovima da imaju svoje, da ako već oni sami nisu prepoznali, onda mu ti zadaš, moraš da imaš, ne znam, 4, 5, 6 grupa po 12 dečaka, devojčica, sad koju ekipu ima, I onda će taj klub vremenom početi da crpi iz svojih resursa će imati mlade igrače. Znači to, a druga stvar što će i savezu, kao da kažem, odgovarati ta vrsta masovnosti, da što više dece bude uključeno u rad i jednostavno vi morate da imate jednu količinu, jedan broj dece da bi mogli da kreirate, ne znam, nove igrače kao što su, ne znam sad, Bata, Uroš, ove mlađe generacije, da ne pričam o ovim starim. Da, očekuj, čekam te da kreneš. Da ne pričam o ovim starim, da. A dobro, Miljko, braća Grbić, Kvisko, Gerić i tako dalje. Boškan i tako dalje, da. Da. Tako da, hoću da kažem, onako, ja to tako i sad, ima tu, ja razgovaram s ljudima, na primjer, iz Saveza i konkretno sa Mrđom sam razgovarao, ima baš lepe ideje, dobre ideje, ali to je što to mora, znači, stvari što mora se krene u realizaciju toga. Znate, tako da, vemo što si ti pitao ovo za Holandiju, može se desiti, ne mora, ali to sad, kao kažem, ako neke stvari znate da vam predstoje, pa ne treba ih odlagati, nego treba krenuti u te stvari da ih rešavaš, jer onda će to vreme koje ti treba da ih rešiš biti kraće. A ovako odlaganjem, to onda možda se razvuče i da traje godinama. Ja spominjem o Holandiju, a jedno od tvojih prvih finala je upravo, jel tako, u Rotterdamu je bilo ono... Slušam onog Andrijona, Andrije 99. Kako? A 99. je bilo u Beču. Da, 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 a ovo je 95. 97. 97. Da, da, da. Da, 97. Kako su tad Holanđani izgledali? A vidi, vem, znaš kako, meni to sve izgledalo kao svemirska odbojka. Mislim, i ovo što smo mi igrali, pošto sam ja tad bio rezerva. Znači, i Andrija koji je bio ovde kod vas, i Grbić, i Posmiljko kad se pojavio na ovaj... I onda onako, a pogotovo sad kad igraš takvim ljudima kao što je Holandija, Italija u to vreme, Kuba, Amerika, Brazil, tako da onako sve mi je tu izgledalo i ja sam tada igrao u Vojvodini. I onda dođeš, dođu ljudi koji igraju najjače lige sveta, najjača finala, tipa taj Gerzen, Zverver, ne znam. Bas van der Goor. Bas van der Goor, pa ne znam, bio je ovaj korektor. Blanže Dizač, da. I onda ovako sve to, ali opet i mi smo tad imali igrače koji su igrali najboljim klubovima. I Vanja, i Nikola, i Boba, i Kvisko, i Gere tad već otišao, mislim da je on 96. ili možda je on kasnije otišao. Jel bio Brđa tad u ekipi možda ili je on već otišao? Ja mislim da Brđa nije bio 97. na Evropskom Rotterdamu, da nije bio. Da je njemu posljednje takmičenje bilo 96. Olimpijada. Da, 96. i 97. možda Svetska liga. Možda, a možda nije ni tu bio. Tako da 97. nije, ali hoću kažem, znači, to je bilo uživanje da gledaš, znači, da budeš deo toga. I meni je stvarno bilo, da kažem, i jako imponovalo i bilo mi drago što sam bio deo toga dok nisam dobio priliku da igram. To je bilo 2001. godine. Tako da,
To je bilo uživanje gledati taj nivo i da kažem biti deo tih finala i svega to što se izdešavalo još od 95. Da, pričali smo malo pre o odnosu među igračima, kakvi su odnosi bili u toj reprezentaciji? Pa to isto. Pa isto. Znate kako, to je to sad ljudi, to je opet ono što pričam, ti kad gledaš na utakmici ti ne vidiš da ima nešto, ali jednostavno vi kad provodite 6 mjeseci zajedno, a pritom nisu ljudi koji su se, da kažem, nismo mi sad grupa drugara, da, nego smo mi, posao nas je ujedinio i sad imate naš, neko nekom odgovara, neko ne odgovara, jednostavno postoji to odbijanje, znaš, koliko god da ti hoćeš da budeš korektan, ali ne možeš, nekad si ti nervozan, puls ti je visoko i onda to je u stvari bilo, ali mislim da je taj odnos prema terenu i prema tom, to što često se spomenje, tom duhu reprezentacije sada, mnogo je bio, da kažem, prisutniji i mnogo se više tome predavalo pažnje nego danas. Mm. Danas je to, kod nekih imate, kod nekih nemate. Znači, on uopšte ne osjeća tu ni pripadnost, ni potrebu, ono, okej, meni je ta reprezentacija, ko što mi je klub tamo, ko što mi je klub onamo, tako da... Razumete? A ja opet mislim da treba se gradi kult reprezentacije. I vi morate da imate igrače koji, znači, ne sme igrač da bude iznad reprezentacije. Ne može. Nisi, da, tako je. Ti si sad tu možda 2, 3, 5, 6 godina, a to u ono vreme niste imali. Znači, ako pričamo i o Miljkoviću, i o Grbićima, i o stvarno velikim igračima, i Geriću, Đulija, sad što kaže da ne nabrajam, da ne zaboravim i Bobi, niko sebe nije stavljio iznad reprezentacije. Niko. Ovde neke vidim da stavljaju malo sebe iznad reprezentacije, što opet mislim nije ni bitno, znači uopšte nisu bitne imena, bitno je da postoji kult reprezentacije, pa makar to bila mlada reprezentacija, makar to bili momci koji, ali to, taj će, taj izgori, taj se trese od uzbuđenja zato što je dobio priliku da igra ne sa Amerikom, nego i sa nekom Kinom, i sa nekim ovim, znači, e to on treba. Da imate kult reprezentacije i ko hoće da igra, igra, ko neće, okej, hvala ti, mi to gledamo drugačije i to je bila razlika velika u odnosu. A reci mi danas kad te neko pita u vezi reprezentacije, šta je prvo što ti padne na pamet? Jesu to uspesi, događaj, pa, iskustvo neko? Pa, mislim, meni prvo padaju tako neka druženja i uspes. Mislim, sve na koje jedna, kako bih rekao... Celina, ne bi izdvao. I bilo je tu i lepih i loših stvari, naravno, ali nekako to sve kako vreme prođe, to se i, mislim, zaboravi, onako, potisne se. Ostanu samo ti rezultati, onako najupečatljiviji. I sve u svemu, kako god da smo imali i dobre i loše stvari, to je bilo jedno lepo provedeno vreme. Znači, to je najviše zbog tih rezultata. Znači, jednostavno, to onda negde i to vam je onako jedan povratna feedback, onako povratna informacija, zadovoljstvo za sve to što ste uložili i odricanje, putovanja, treninzi i tako dalje. Da, ali tu generaciju koja je u Sidneju osvojila zlato, ja ne znam... Pa svi znaju i svi pamte i ne znam... Stalno o njima priča. Stalno o njih spominjemo. Pa da, jeste, ali drugačije i sve vreme bilo. Kao počeli su eto zbog zlata u Sidneju i... Da. Ne znam, baš je nekako... Vanja je jedini na pogrešnu stranu sa krenuo. Da, nekako baš jak utisak sve to ostavilo. Dobro, sve. Da, ovo je stvarno veliki uspeh osvajanja olimpijske medalje, to je prva stvar. Znači, to je nešto što nije lako ponoviti, to jeste. A druga stvar, drugačije vreme bilo. I ono sad, na primjer, sad će svemu, ti si pričao, Andri, kako si sa časa išao tako da gledaš. Da. Ma vidi, današnji klinci, to kak je stil. Znači, oće Jokić, oće ovo, znači nešto što je stvarno, znači NBA, ali opet i mi današnje vreme smo svi, ne samo deca, izbombardovani sa svim i svačim. Mm-hmm. To tako nije bilo. I onda svi ti uspesi, što naši, što drugih reprezentacija, su bili stvarno onako... ispraćeni sa mnogo više i energije i mnogo više se pratilo i pričalo nego danas. Vi danas imate neki uspeh, to je već za 2 dana da, stara to. Vest. Da, tako da jeste ono, stvarno, činjenica je da je stvarno bio veliki rezultat, ali dobro, to je bilo pre 23 godine. Dobro, ali dalje ga se svi sviđa. Dalje je najveći, da. Živi dalje, ostane, da. Pa jeste. Ja se nadam, mislim, devojke bi možda i mogle da osvoje zlato, pa... Nedostaje im tamo. Da, da osvoje, pa da onda to bude naravno 20 godina priča. O tome priča. To njima. A da li si mogao, pričom o olimpijskim igrama, da pretpostaviš pre odlaska da ćete osvojiti? Ne, pa nije to mogao niko da pretpostavi. Mislim,
Mada imali ste taj put, ono, svetsko prvenstvo pre toga. Da. Sad kad ovako analiziramo... Da, jeste, kada analiziraš, išlo je to, da. Jest, rasla je generacija, redom. Rasla je ekipa, ali to da će to vrhunac biti 2000, to niko nije mogao da pretpostavi. Mislim, pogotovo, evo sad jedan podatak. Mi smo te 2000 igrali svetsku ligu, isto u Holandiji, i to je bio fijasko potpuni. To ne znam koji smo završili. Tu je čak bilo i ozbiljnih prozivanja da, između drugih u slačionici, što nekad i nije loše da se kaže u lice šta imaš da kažeš, naravno to ne izađe sad u širi krug, i to je bio potpuni debakl, znači potpuni. E sad, nama je to već bilo poznato nekoliko godinu nazad da mi jako loše igramo kad su pare u pitanju. Za svetsku ligu, znači to je užas bio. Znači, užas. A to je ono bilo odmah u slačionici se deli, jel tako? Pa da, to... ne samo to, nego to što se deli u slačionici, to nije to, toliko bilo, da kažem, uticalo koliko te glavne nagrade. To ti je bilo, nadam, tipa, pa koji sada, možda pola miliona, milion. Da, mi smo stvarno te svetske lige užasno igrali, ali užasno. Da bi onda za 2-3 meseca, odnosno to nadal je prošlo 2 meseca, te 2000. godine, otišli na pripreme i stvarno smo imali super, taj pripremni period je super prošao, jer verovatno to sve što se izdešavalo na ovoj završnici svetske lige je negde onako verovatno dovelo do toga da se ljudi opet zbliže, opet ujedine i stvarno, ono, sećam se, on, i super smo izlazili, mislim, okej, držali smo se lepo na kafe, izlazili, ali se super i treniralo. Aha. I onako potpuno se promenila taj odnos na pozitivno pred olimpijske igre. Znači, ali naravno, bez da je neko sad mogao da zna, ali dokle možemo da dođemo, ali je bio mnogo bolji, mnogo bolji odnos svih posle toga što se desilo, i to je možda onako davalo neki pozitivan naboj za odlazak na olimpijske igre. A pogotovo, da ne kažemo, kad smo izgubili, prve dve smo izgubili, kod koga beš, od Rusije ili Italije. Od Rusije ili Italije, da. Da, i tu je već bilo, ovi se ništa ne pitaju, to je to. Međutim, da, još jednu stvar da kažem, Gajić, tadašnji trener, sadašnji ministar sporta, on je odlično znao da tempira fizičku formu, ali odlično. Znači, on stvarno, mislim, pored ovog svog znanja od bojkaškog što je imao, on je stvarno bio, to danas retko imate, danas treneri imaju svoje kondicione trenere i retko imate trenere koje zanima da se bave fizičkom pripremom. Ima ih, ali to je nekad bilo masija, moraš da imaš, moraš da znaš. A Gaja sve to radio, i teretanu, i sve. Da, Gaja bio, imao sve pomoćnike, ali on bio taj koji je pisao program, koji je to sve, ali on je čovek, izučavao ruske knjige, on se bavio, on se ozbiljno bavio, kao što se ozbiljno bavio odbojkom, tako se ozbiljno bavi fizičkom pripremom, izučavajući tada, mislim da i sada, te knjige koje su pisali ruski kondicioni treneri, tako je, jeste, koji su stručnjaci, tako je, koji su stvarno bili najbolji u tome. Tako da, i to nas je, to smo znali za svaki taj turnir koji smo igrali, od 95. pa sve dok je Gaja bio trener, da mi formu ne krenemo, mislim da je Andrija pričao prošli put, da je spominjao da smo radili jaku teretanu. Da. To je, na primjer, to vam je to. To ste da te pitam, nema kao danas sat vremena i... Da, ima, kako se, znači kako hoćeš da smanjiš teretanu, obim, tako da bi dobio i na eksplozivnosti i na neki drugi, da bi podigao svoje performanse, onda smanjiš teretanu, ali do tada ta teretana se radila po dva sata minimum. A u Sidneju posle ta dva... poraza, kada ste seli na kafu, o čemu se priča? A i to, mi smo tamo bili u kući svi zajedno, mi smo tamo nosno bili na kafu. Mi smo tamo nosno bili. Kuvalo i samo radi. Da, i ono što je, dobro bi se, ja ću kažem, tako je bilo, pa je bilo nas 12, pa boga mi nas sedmorica, smorica je pušilo. Aha. Cigare, tako da toga. Znači, bila je jedna situacija, sad kako je kuća, i to onako dosta velika kuća da bi nas 12 moglo da bude sa ovim dnevnom sobom, sa 6 spavaćih soba, i bio je velika terasa uz taj put, pošto to znači kao jedno naselje bilo, i taj put, tu sad prolaze sportisti, ide se nekim kolima, pa prolaze autobus, znači autobus koji te vozi, ima svoje stanice, pa vozi kroz olimpijsko selo. Sedam se jedna situacija, izašlo nas jedno 6-7, mi što pušimo, kafe, cigare, i sad prolazi autobus. Prolazi autobus pun olimpijaca. Mi olimpijaca. Tad sam više autobus gledao kao u kafiću.
Olimpijski šampioni. Olimpijski šampioni, da. Dobro, ali tako da mislim da većina sad nas ne puši, prestale, ali to je tako bilo, hoću joj kažem, nije, ni to ne mora da te odredi. Znači, važno je koliko si posvećen onome što radiš. E sad, ako možeš da držiš i da pušiš i da igraš, pa... Da. I onda vi osvajate olimpijske igre i šta ti kažeš sebi, ono, uspeo sam? Ne kažeš ništa. Ne kažeš ništa. Si svestan toga? Pa nisi odmah svestan. Tek posle kad se vratiš, dobro, nas je zapatilo, se vratili smo se, da, mislim, četvrtog. Da, u nestavno vreme. Da, oktobra, 5. oktobra je bilo ono što, sve što je bilo. I, ovaj, i onda, onda nisi ni dobio taj feedback. U stvari, mi smo imali doček u Novom Sadu. Ali kad smo sleteli u Beogradu na aerodromu, bilo neka improvizovana bina, 50 ljudi i konferencije za štampu. I to je bukvalno bilo, to je to, idite kućama. Međutim, Vojvodina, ali Novi Sad, Vislavski, tadašnji, je organizovao ovaj direktor, Miroslav Vislavski, on je organizovao doček na Trgu Novog Sada. I to je stvarno pun bilo. Pun trg bio. E, onda u stvari shvatiš koliko, znači, da, da. Pun trg, znači to sad sve što sad, pa evo i sada i košarkaši, neke odbojkaši, evo sad su bili sa Đokovićem na ovom balkonu, tako. E, to je to. Ti onda u stvari dobiješ taj feedback i osjetiš koliko to ljudima znači i šta si uradio. Ovaj, ja sam tu imao jedan stvarno neverovatan peh, znači. Znači, kako smo sleteli, ovaj, putovali smo iz Sidneja, to je put, ne znam, mislim da smo išli iz Sidneja, Hong Kong ili Peking, pa onda da, tako smo odlazili, ali ne znam, u povratku, nije ni bitno, sve u svemu dugo traje let. I ovaj, mi sleteli i sad ništa, ono sad, okej, svi uzbuđeni došli, Beograd sad, okej, i ovaj, ja idem u toalet i da se umijem, medalja mi je okačena. I krenem da se umijem i medalja, kako sam se nagnuo, udari i pukne. Znači, pukne ne po pola, nego pukne na to mesto gde medalja se drži, ovaj, gde je ta alkica za koju je zakačena traka. I ovako neverici gledam medalja dole, traka mi oko vrata, pogleda se gleda kod da li ti normalno. Niko mi neće verovati, ja sam osvojio zlato. Olimpijski. Da. Vidi, ja sam ceo taj doček ovako držao. Spojeno. I da. Vrati, kad bi našli neke slike, vidi se da držim. I ljudi pitaju, pa što držiš? Pa ja rekao, ma. Ja rekao, pa ja zato. I naravno sam ja već sutra odneo kod ovog zlatara u katoličkoj porti, ovaj, odmah to čovjek uradio, ali ja sam prosto izneverovao. Znači, da, tako nešto desi. Štice okolnosti, znači bukvalno se nagneš da se umiješ, ona kako se zaklatila, udari i pukni kada pogodiš baš taj. Tako da, eto, to mi je onako... Kako li su pravili te medalje, čoveč? Dobro, ali sledeće odmah godine, 2001. smo osvajamo evropsko prvenstvo. Kakav je osjećaj kada odeš na turnir kao olimpijski šampion i zna se favorit? Da, pa da, tad su nas posle toga je stvarno onako bio, ovaj, pa ne mogu da kažem sad respekt, ali jednostavno osvojio si, dolazi olimpijski igre, igraju s olimpijskim šampionom i naravno da je svako bio jako motivisan da te pobedi, međutim mi smo igrali dobro. Mi smo igrali baš dobro i to je verovatno bio ta inercija koja nas još nosila nekoliko godina. I, ovaj, da. I ti si odigrao to evropsko tako igra, da, si upostavio. Ja sam igrao zato što to, u stvari ja sam i pre toga to leto igrao svetsku ligu, zato što je Vanja išao na operaciju kolena. Tako da sam dobio priliku da igram svetsku ligu i onda sam, znači Vanja se vratio, međutim ja sam igrao dobro. Ja sam ono, da kažem, iskoristio svoju šansu, odigrao dobro tu ligu, ovu svetsku ligu i ovaj, i onda Gajić, znači, nastavio sa mnom. Znači, jeste se Vanja vratio, oporavio sve, ali ja sam igrao dobro. Funkcionisalo. Da, tako da, eto, i to zlato isto onako, da, i to je onako, to je evropsko, u Ostravi mi je ostalo sećanje, da kao da je to se bilo nešto onako, znaš, kao, pa da, to je to. Čekuje se. Da, sve to normalno, da mi pobedimo to i da uzmemo zlato. Takav je bio utisak, a to ni blizu, ni to smo tek posle videli kad te ne ide tako i kad ne igraš tako i koliko treba muke, u stvari napora, ovaj, kada si na takmičenju, da ti osvojiš neku medalju. Tako da, ali dobro, to je sad, znači, to je bio taj neki period koji nas je nosio, pa i to, i tada je bilo 2002. smo odigrali onu čuvenu utakmicu u finalu Svetske lige sa Brazilom, kada smo izgubili 3-2, pa ja sad ne znam da li je bilo u taj breku 32-30. To bio 21-29. To bio Madrid. Da, to isto. E, tu je Brazil došao i rekao, e, sad smo mi stigli. Preuzimamo. Sad smo mi stigli. Tako je. Ali posle te utakmice mi je u sećanju jedna slika, ti sediš ono pored reklama. Da.
Isto si igrao, da, tako? Da, igrao, igrao si čitav... Sam Blakove, tako? Pa mislim da jesi. Jesam, da. Ne znam, ali tako, verovatno, kako se završila ta utakmica, jer je to bila jedna teška utakmica, da. Puna naboja i emotivnog, i ovog, igračkog i svega, i onda to je ono kad pobedite, izgubite, onda bukvalno to sve krene. Ne možeš da kontrolišeš tu emociju. Da, ali mnogo bi bilo i olimpijske igre i Evropska i Svetska liga da su bile sve zlate. Da, jurila se ta Svetska liga toliko dugo. Se posle smo osvojili sa Nikolom, mislim, pre 2016. Jeste, tako da eto, s Nikolom smo uspeli, ali mi nismo to uspeli. Mada ne bi bilo mnogo, Brazil je to sve posle radio. I osvajao Svetske lige i osvajao zlatne medalje. Jeste, oni su objedinili. Oni su moglo je. Jel ti je taj poraz od Brazila možda jedan od najtežih, ajde kažem, u karijeri? Pa, da. Rekao bi da. Mislim, stvarno je bila onako utakmica, svemirska odbojka. To nekad što sam gledao i ono divio se i ja sam bio deo toga kao igrač. Tako da izuzetno sam cenio to što imam tu mogućnost i priliku da budem deo toga. Mislim, kao prva postava, igrajući. I onda nekako to mi je baš teško palo posle te utakmice. Da. Posle je bilo mnogo drugih utakmica. A kada se gledaju ti svi osvojeni trofeji i medalje, koje mesto, koju poziciju tu zauzima ovaj trofej Lige šampiona? Može li da se meri uopšte? Pa može se meri. Mislim, dobro, ja u tom... Mislim, sad, na primjer, ne mogu da uporedim sa zlatom i Sidne u smislu težine. Jako, mnogo mi značajnije zlato i Sidne, ali tu sam jako malo igrao. Tu nisam imao prilike da igram. Dok sam u Ligi šampiona bio ono standard da postavi igra u turu i stvarno imao dobre partije. Tako da, mislim, svaka mi je draga i ne bih ono razdvajao. Mm-hmm. Mislim, koliko mi je drago i Sidne i sve ove medalje što sam u kojima sam učestvovao, a nisam toliko igrao, znači 95. godine pa sve do 2001. One su mi isto drage zato što tu mnogo vremena vi provedete, ostavite ulažući napor u sali sa drugarima, putujući, tako da jeste da nisam igrao, ali opet si deo te priče. I to mislim da je danas isto važno trenerima, da treneri objasne igračima koji ne igraju ili igračicama koliko je bitno da, i ako ne igraju, da pomažu ekipi, znači da su deo ekipe. Znači nije samo ekipa, oni koji su na terenu igraju, nego i ovi što ne igraju. E sad, ali to je posao, tu sad treba da mladom čoveku objasniš, čekaj, stani u današnje vreme gde je sve brzo, gde mora sad, hoću odmah, eto, onda ide malo teže. Nema strpljenja. Da, manje strpljenja. Da, a Ivana spominje tu Ligu šampiona, to je prva tvoja godina u turu, jel tako? Ti si otišao u tur. Prva Liga šampiona kada 2004. si uzela. 2004. To je sezona 4-5, 2005. smo osvojili. 2000, da. I to je ekipa sa, jel Dekargre je bio onaj sa dugačkom kosom, sa dredovima, da. Pa onda Gemadi, jel tako? Alžirac, pa je bio Nikolov. Vlado Nikolov bio. Korektor, pa je bio Ubereno, libero. Hardy Desur isto. Da, on je bio srednjak, da. Bio Brazilac, Alex Sloboda. Ali pored svih ovih, recimo, italijanskih, ruskih ekipa, vi ste uspjeli da iznenadite i da osvojite Ligu šampiona. Pa znaš šta, mi smo ono bili dobra ekipa, naravno ne toliko dobra po imenima kao ove neke ostale. Mi smo tada u grupi, znam da je bio Treviso, Sisli, da smo njih pobedili u grupi, ne znam sad ko je još bio s nama u grupi, ne usetim, ali smo u osmini finala igrali s Pjećencu. Pjećencu koji je tad vodio Travica, koji je Nikola bio dizač, Anderson, Zlatanov primač, Maršal, da to nikad neću zaboraviti, mi na zagrevanju, Maršal tad možda nije baš na početku svoje karijere, ali znači to je čovek koji je skakao jedno metar, skakao više od Vanje, mislim Vanje koji je nekad bio ono pojam odraza, skakao više, znači mi na zagrevanju sad završimo zagrevanje u parovima i sad stojimo na mreži i treba da se zagrejemo za blok. Vi gledate Maršala. Ja dođem na red i ovako i sad Maršal tu i Maršal dođe, skoči, ja ovako pogledam, a on čovjek kako je mrežu, bukvalno ne preterujem, ovdje je ovako ruke. I ja pogledam to i onda oskoči, rekao, druže, šta ja ovdje radim? Međutim, znači, mi, na primjer, ista priča što sam pričao, mi smo bili mnogo, mnogo bolja ekipa, mnogo bolje smo disali, mnogo bolje, oni kako smo ih mi pritisnuli igrački, tačno su počeli da nije više bilo, Zupčanik je počeo da preskače, vidi se nervoza, vidi se pogledi, vidi se, jer su bili jedna silna ekipa, oni su i tada u Italiji isto bili projektovani da osvoje trofej. Onako jedna moćna ekipa, vi kad ih vidite, onako prvo kad se pojave fizički. U onim dresovima, pa zagrevanje, to sve. Međutim,
odbojka. 6 na 6, pa taktika, tehnika. Svašta nešto. I ovaj, mi smo ih dobili prvu utakmicu u turu 3-1, a drugu smo ovaj, dobili dva seta, 2-2, izgubili smo taj brek, ali smo se mi kvalifikovali. Tako da, ovaj, kako bih rekao, mi onako po imenima nismo odavali utisak favorita. Međutim, stvarno smo bili jedna dobra grupa. Odlična grupa, odlična. I, šta je još jako važno, svaku u toj grupi je imao čvrst karakter. E, to je isto jako važno. Znači, važan je taj karakter. Znači, opet kako bih rekao, ok, treninzi, ok, ovo, ali ako svaki taj igrač, to isto, na primjer, bilo u ovoj reprezentaciji, tu je svako imao baš čvrsti, jak karakter, jer onda to kada se sve poklopi, i dobri treninzi, i dobra grupa, i ambicije, onda dobijete jednu grupu koju je teško pobediti, teško nadigrati. Jeste protiv Iraklisa igrali finale? Protiv koga je bila finalna utakmica? Da, mi smo... A Iraklis je ekipa iz koje si ti onda otiš u Vojvodinu, pa onda... Jeste, je, to je ta ekipa, samo što u toj ekipi je tad bio Dizač Bol, bio Stanley... Kravarik je igrao, Baje, znači oni su stvarno... Oni su, na primjer, bila ekipa koja je po budžetu sigurno bila jedno duplo, možda i tri puta skuplje od nas iz Tura. Znači, na primjer, naš budžet je bio neki 2 miliona, njihove na 6-7. I oni su tada izgubili, pobedili u polufinalu čuveni Belgorod, koji je bukvalno dominirao godinama i ruskoj i evropskoj odbojci. Tetjuhin i kompanija. Tetjuhin, tako je, i bio i Kamutski dizač, i stvarno onako, malo te ne, cijela reprezentacija Rusije bila u toj ekipi. Kao nekad, kao posle što je radio Dinamo iz Kazanja. Zenit Kazanja, što je vodio Lekno. Da, eto, to je ta dominacija. Da. A u toj inostranoj karijeri, koji je klub vama bio najbolji? Pa Tur mi je onako bio, verovatno zbog tih uspeha, i Francuska mi je prijela, ja sam bio, taj grad se zove Tur, to je grad neki. Grad odbojke. Da, 200.000. Oni i dan danas dominiraju Francuskoj odbojci, igraju stvarno odlično. Mislim da je tu jedan od najzaslužnijih ljudi, taj sportski direktor, team manager, Pascal Fusar. Ovo mu je posljednja godina. Jel? Objavili su da se povlači i da je mu evo posljednja godina, tako da spremaju njegovog naslednika, ne znam ko će biti. Sina, verovatno. Nisu njegove deca uopšte u odbojci. Šalim se. Tako da, tu mi je bilo najbolje. I da, Tur je onako grad, jedno 200.000 stanovnika na reci Loara, tu imate ove čuvene zamke Loare, i onako lepa je oblast, lepa je regija, tako da... Tad smo, bila je Iva, 2002. Vuk se rodio 2006. Tako da je iz dvoje deci, onda nam baš bilo super. Geju smo dobili, malo te nekad smo odlazili iz Francuske 2008. Tako da nam je i to bilo lepo u Francuskoj. Tako da meni je Tur ostavio. Iako sam bio i u Trentu, bio sam u Olimpijakosu. U Trentu, Trento je, jel tako, prvo si išao u Olimpijakos. Da, Olimpijakos. Olimpijakos, pa Trento, pa onda Iraklis. Tu je bio, jel Gaja bio trener? Gajić je bio trener. Te godine smo bili zajedno. Jel, interesantno, znači bio si u Olimpijakos, Iraklis. Grčka je u to vreme stvarno bila ozbiljna liga. Jeste. Puno se ulagala. Jeste. Oni su, pa dobro, mislim, i Grčka kao država je tad bila, znači, baš onako jedna, i imali dobru privredu, dobri ugovori bili, znači, njihovi igrači su igrali, maltene, niko nije htio da ide iz Grčke, niko nije htio da ide u Italiju, to, znači, igrali u Grčki za 150, 200, 200, pa i to i Iraklis te godine, tih godina kada su igrali Final Four-ove Lige šampiona, oni su... Nekoliko godina zaredom, da. Tako je, oni su imali ugovore igrači preko 200, 250, 300 hiljada, baš velike ugovore. Međutim, onda to kad je bilo olimpijski igrao sve, pa kriza, i onda je to posle u Grčkoj splasnuo, ali tih godina jest, tad su bili stvarno dobri ugovori i dobre ekipe i dobri igrači. Da, a bio si Olimpijakosu i kao igrač? A onda si i kao trener. Da. Vodio si ih jedne godine. Pa da, to je, ja sam prvo otišao kao trener da vodim Budvu i reprezentaciju Crne Gore. I onda kad mi se završilo te dve godine, dobro, Budvu sam vodio od, na primjer, avgusta do aprila, a reprezentaciju tokom leta. Da. I onda sam, kad su prošle te dve godine, mi se ukazalo prilika da vodim Olimpijakos kao trener. Tako da mi je bilo odlično. Imali smo isto dobru ekipu, dobru priču. Od tri trofeja, dva smo osvojili, treći smo izgubili za titulu, ali dobro, nema veze, meni je bilo dobro. Da, pominjali smo malo pre decu, moram vas pitati, jesu li vaše deca u sportu? Pa, da, imam Ivu, ona je najstarija, ko što sam rekao, on studira u Beogradu, onda je Vuk, dobro, Iva 21 godinu, Vuk 17 i Geja 15 godina,
Iva i Gea, one veze nemaju sportom. One su više umetničke duše. Novu drugu stranu povukli. One su više neka umetnost. A sin, Vuk, on jeste u sportalu fudbal. Tako da je on sada u omladincima fudbalskog kluba Vojvodina. Da, dobar je, dobra igra, da. Onako, lepo se razvija. Ono isto što mi je važno kod njega, što je on motivisan, znači, voli da trenira, ide na treninge, voli onako takmičarski karakter, voli da pobedi, tako da eto, to su mi sve ono, lepe karakteristike za, da ima, a sad što se tiče karijere, to... Na njemu je. Pa na njemu je. Pa da, a nije želeo odbojku? Pa nije. Išla je Iva i Vuk su išli na odbojku, ali Iva je možda jednu godinu i po, a i nije htjela, a Vuk je bio ono dva treninga, ali već je trenirao fudbal. Aha. Odigrao jedno, dva puta, spustio i onda je nastavio nogu. Samo nogu da išao. Da, mene najviše zanima sa našim gostima kada pričamo kako je sve počelo kod tebe sa bavljanjem odbojkom, otkud ljubav prema odbojci? Pa znaš šta, ja sam menjao više sportova. Ja sam prvo igrao fudbal, tamo je bio četvrtog osnovne, pa sam onda u petom malo rukomet, pa sam u šestom košarku. I odbojka je sasvim slučajno bila. Sasvim slučajno i to, ja mislim da je bio sedmi razred. Onako dosta kasno, jer moja generacija već dve godine, oni su počeli od petog razreda osnovne. Ja sam u sedmom otišao i to je nešto, sestra me, ona se družila tada s nekim odbojkašima, tada je bio Vermezović, ne znam, i oni su me kao, ajde, probaj odbojku. Ja rekao, ajde. I odem, tada je juniore Vojvodine vodio Slobodan Galešev, Buca, i kod njega on kaže, nisi ti za nas, ovi su malo stariji, ideš... Ti treba početnike, ne znam. Početnike, i onda sam otišao kod... Prote. Prota je bio, Jovan Protić, on je bio onako malu grupicu nas i tako smo počeli. U Đuro Daničić. Škola, mala škola, mala sala, ono. I tako krenulo. Ako baš, kao kažem, nije bilo ništa ni, ne znam, veliko, ni nego sve tako nešto malo po malo. Sport, jedne godine mi onda rekli kao, ajde sad pređi u kadete, ajde. I onda, verovatno, onda koliko se trudiš, želiš, napreduješ, tako te i... Mislim, tako i napreduješ. I onda si, jesi sarađivao možda bio, odnosno, jel ti bio trener pokojni Mauduš? Si radio sa njim? Nije. Mislim, nešto malo. Nešto kratko. Da, ali nije mi on bio trener. Dobro, i kada debituješ za Vojvodinu? Koje godine to bilo? Vojvodinu, seniore, mislim da su me ubacili, pa tako, sa 17 godina, mislim da je bilo, 93. na četvrtu. Mislim da mi je to bila prva godina, 17-18 godina. I to je ista priča koji sada, evo, ko što sad imate ove Luka, Mali i Mati, oni imaju 18 godina. To je to što Vojvodina radi, to je radila pre 25 godina. Znači, izvoli, uđi, ako imaš kvalitet, ostaješ, ako ne, ideš, doće neko drugi i to je to. Tako da ja sam dobio priliku, ne odmah prve godine, u stvari ja sam ušao, ja sam 17 godina, to je sezona 92-3, kada je Gajić bio trener, Nikola igrao, Đorđe Đurić, Nikola Salatić, Kolje je bio, Nikola je bio u nekoj pozemici u Futogu, nije bio, bio Đula Mešter, bili smo Gjera i ja, tako da to je bila prva godina, ali tu sam bio na klupi. Da bi od sledeće godine otišao Gajić, došao Miško Kijac, znači sledeći trener, on mu je bio zamenik, onda su ubacili još nas par mladih i onda su nam dali šansu da igramo. To je 93-4. i to je isto bila jedna ekipa onako... Pa slično koji je ovo sada. Mladi momci. Mladi, nas trojica, četvorica mladih, tu je bio Reljić od starijih, Mile Marić, Dizač je bio, da li je bio, mislim da je Koza bio, Kozić, tako da onako jedna mešavina i to je to. Da, a kako je situacija tad bila na tribinama, dolazilo ljudi da gledate? Tad je bilo, da. Ali to je bio, to se negde poklopilo sa razvojem ove priče u reprezentaciji. Sa reprezentacijom. Jedno uz drugo išlo. Da, i tu je bilo onda 95. Kako je reprezentacija rasla, tako je rasla i Vojvodina. Veća popularnost, da. Jeste. E, onda su došli neki malo stariji tu igrači, došao je Vlado Bates, pa su dovedeni, ne znam, Škora je doveden, tako da bilo je tu onda malo... Malo se pojačala ekipa i onda smo ono 96. imali oni uspeh sa, mislim, izgubili smo, ali smo osvojili treće mesto u Kupu šampiona, da, i tad je bila puna sala. Sećaš li se tih utakmica protiv italijanskih velikana i ono? Pa sećam se, to te negde onako ostaviti utisak, obeležite, ali opet, ono, znaš, ne razmišljam ja često o tome.
Mislim, ono je to... Ali lepo, lepo. Lepo je, lepo i stvarno je bio neverovatan osjećaj, ali nekako to sve u svoje vreme. Tako to doživljavam. Da, ja mislim da ima i neki podatak da Spence na tim nekim odbojkaškim utakmicama nikad više nije bio puniji nego na tim utakmicama. Da, stvarno velika sala je tad bila ono, prenatrpana. Nije imala i glede. Da, pa evo, ko što, na primjer, gledamo Partizan u Areni u Košarci. Da. Tako je bilo, samo što je ono bila velika sala. Da. Znači, to je bukvalno bilo, ljudi su sedeli po ovim stepenicama, znači, sedišta su bila popunjena, stolice sa strane, svašta nešto. Tako da i to je ljudima bio spektakl, znači dolazi neki Treviso, znači ono Sisli, onda sad ljudi čuju... Sa Bernardijem i kompanija. Nisu ih možda toliko ni poznavali, ali jednostavno ono kao dolazi da najboljih ekipa... Slučno ime, da. Da, i to ti igraš protiv njih, Vojvodine, tvoja ekipa iz svog grada. Taj lokal patriotizam je bio izražen. E, a kad se plasirali na taj završni turnir, na Final Four Kupa šampiona, to je bilo u Italiji, ali tako? Jeste, u Bolonji. I polufinale protiv Dahaua. Dahau, čuveni, da. Čuveni Dahau i Stelija Mokulesku. Da, koji je posle napravio sjajnu karijeru u Friedrichshafenu. Da, da. Pa i to je bilo ono, ali mislim, to je možda bilo, mi smo posle dugo godine žalili za što tim. Što niste dobili. Da. Ali kad pogledaš, tebi je sam uspeh bio što si došao na taj Final Four. Mi smo igrali s tim Dahovom koji je onako jedna dobra ekipa, čvrsta Nemačka, sa Stelijanom koji je bio ono mladi i ambiciozan trener. I mi smo vodili 2-1 i mislim da je bilo 13-8, tada se igralo na side out, neko sada. I znači vi osvete poen samo kad servirate. I mi smo sa 13-8 nikako nismo uspeli da završimo utakmicu, da pobedimo 3-1, nego smo izgubili taj set i onda smo u taj breaku izgubili i onda smo odigrali dobro i osvojili treće mesto sutra dan protiv Treviza, Sislija, koji izgubio od Modene u drugom polufinalu. I onda, znaš, non stop se priča, znaš, žalilo za tim, kao eto, da smo ušli, mislim da smo ušli, ovi bi nas ljudi, to kako se... Pojeli! Znači, to polufinale posle našeg, kad su igrali Modene i Sisli, to je, znači, koji sad kad gledate finale, dve najbolje italijanske ekipe, i onda Sisli izgubio, malo su bili tužni, mi smo bili motivisani i pobedili to za treće mesto. A ko je igrao u Modeni tih godina? Je li to bila neki Pađani? Vulo, pa je bio Cantagalli. Bas pa van der Gor. Bas van der Gor, mislim da, ne znam da li je tad već igrao, mislim da jeste. Bio je Kuminetti, korektor, Argentinac, mislim, ekipa je značina. Da. Pa koji sada, ako je to, na primjer, kad igraju Peruđa i Trento, znači to isto to. Da. A koliko u sportu, sportista ima pravo da žali za nekim rezultatom? Pa sve individualno. Mm-hmm. Ja ne volim da žalim. Mislim, kao kažem, došao sam, bio sam, dao sam svoj maksimum. Ako, jedino što mogu da izvučem pouke, znači šta mogu bolje za sledeći put, ali to da žalim i to, pa to je bilo. Znači, onda se potrudi sledeći put. Znaš, da bude drugačije. Više truda, više želje, jer mislim, ko što hoćeš ti, tako hoće još stotine nekih koji dođu na taj turnir ili su u tom takmičenju, pa sad... Tako da, to je sve individualno. Da, pričali smo sada koliko se pratila odbojka tada u Novom Sadu, kako je izgledao život jednog odbojkaša tada. A dobro, Novi Sad je bio drugačiji, onako, bio je mnogo manji, mnogo sporiji, da, sad si Novi Sad mnogo više ubrzao i pa ono što mi je ostalo, onako, ljudi su vas prepoznavali i onda je to odbilo sad, i sad kako god ti ono kao ne, mene to ne utiče na mene, ali negde te jednostavno ostavi vuče, to, da. Vučete, da, i to onako nije dobro za sportistu, zato što ti non stop diže ego, onako, non stop, eto, ja sam, pa, i, ali eto, to je bilo i, a, spore toga, šta znam, onako, bilo je ne znam, onako drugačije za život, šta znam, mislim, mene je to najviše ostalo u sećanju. E, a da li neki naš klub danas može da bude deo tog evropskog krema, odnosno da igra evropske utakmice na nekom najvišem nivou? Šta misliš, šta nam fali ili šta nam treba? Pa isto ono što smo pričali na početku priče. Znači, vi ne možete, ja sad ova ekipa Vojvodine, koliko god da su oni ambiciozni, željni, ali kad dođe sudar njih i neke kvalitetne ekipe, ne može. Znači, jednostavno, ne možete vi mladošću i željom i ambicioznošću da rešite test. Ne može da rešite. Dođe čovek koji je iskusan, koji igra dobro na vrhuncu svoje karijere, i, znači on je doveden tamo u neku ekipu s razlogom, imate takvih šest i koji dobro funkcionišu sa dobrim trenerom, znači džabe tebi i mladost i entuzijazam, to tako da nama je to problem. Ja
Mislim, problem, kada gledamo u smislu napretka u Evrokupovima, treba ih igrati da bi se razvijao, ali da bi bio konkurentan, to pa, znači, jednostavno koji sve danas kad pogledaš koliko ljudi ulažu, znači kad pogledate tu ekipu Peruđe, pa ne znam, Trenta, pa u Poljskoj i ove ekipe, Jastrzebski, znači to su ljudi, to su budžeti 6, 7, 8, 10 miliona i to s razlogom vredi toliko. Da. To je to. Da. Dobro. Dobro ćemo da zaključimo emisiju sa onim našim blic pitanjima. Hoćemo. Prva. Hajde da, neću vas pitati šta je vaš najveći uspeh, nego za čim najviše žalite. Ja ne znam kako bi to sad za čim najviše žalim. Ne, nekako sa svim što sam radio sam bio ispunjen što sam radio i onako, kao kažem, evo na primjer situacija, ja sa trenerom Trajicom nisam baš dobro slagao, u smislu ne da smo imali neki lični problem, nego jednostavno on mene nije smatrao da, da mogu da igram, da budem u toj ekipi i tako dalje i sad neću širim priču. To je bilo 2003. posle Evropskog prvenstva, da smo otišli u Japan na svetski kup. I on, i kad se završio svetski kup, ja potpuno shvatim da ja od nekog igrača prve postave sam potpuno otišao u neki, ne drugi plan, nego u treći plan i hoću da razgovaram s njim, razgovaram i on mi kaže, jeste tako, ja tebe tu ne vidim. Tu ćeš biti tu drugi, možda i treći plan, znaš, i ima svoje razloge, dobro, ja rekao, dobro, to je to, onda smo završili. I on kao, ček, kao što, pa naš, kao nemoj da žuriš, kao sledeći godin olimpijada, pa rekao, ja ako nemam priliku da svojim kvalitetom se izborim, znači potrudim da budem tu bakar u nekoj, a do tad sam bio u prvoj postavi, pa rekao, onda ja smatram da ne treba sam deo, ako ne dobijem priliku, znači ne treba sam deo ove priče. I posle nisam ni žalio za tim. Mislim, hoću joj kažem, ja sam, Andrija baš pomenuo, on je bio na 4 olimpijadi, ja sam bio samo na jednoj olimpijadi. Na dve sam se ja zahvalio, jedna je bila Travica, jedno je bilo 2007. kada sam, i da, i nisam otišao u olimpijske igre, a 2007. Smo igrali Evropsku u Rusiji, osvojili treće mesto, Igor je bio kod trener. Igora, da. S njim sam bio, da, s njim bio sam super ovako, dobro, baš imamo dobru saradnju. I imali smo, i onda sam mu rekao da je to to. Rekao, Igor, kad smo došli u Beograd, ja završavam karijeru, on kao, bole, čekaj, 2008. Peking, olimpijada, rekao, to je to, toliko od mene. Da. Mislim, hoću joj kažem, sve te momente koje sam, kada sam morao nešto da odlučim, sam odlučio, da kažem, dobro sam razmislio, donio odluku, to je to, imam svoje razloge i da. Tako i za ovo. Stojiš iza toga. Jedne pa olimpijske igre zlatne, dosta. Ne mora više. Jedan od jedan. Da. E, spominješ sada trenere, koji je, recimo, omiljen ili najbolji s kojim si radio? S kojim si najviše uživao? Pa šta znam, s Gajom je bilo dobro raditi, mada nismo baš bili uvek ono, ali ja sad bio klinac, nisam ja tu mnogo stvari kapirao i s Gajom je bilo dobro, onda Sernjoti s kojim smo osvojili Ligu šampiona Italijan, on je bio onako dobar tip, onako fin Italijan, čak je bio i za Francuze je bio prefin. sigurno sam isto dobro sarađivao, ne znam, ne bi nikog onako mogao da izvući, čak mi s Travicom ja nisam imao neki lični problem, nego to je bio poslovni problem. Da. Znači, da. Ok, ti me tu ne odiš, ja ovako nemam nikakav ličan problem s čovekom, nisam imao. Tako da, onako, imao sam onako dobru saradnju, sad, eto, to je više trenera. Da, dobro, postoji li ambicija da budete selektor Srbije nekada? Pa ne, mislim da to treba, mislim da, to je bilo nešto se spominjalo pre jednu godinu ili dve, možda tako, ali mislim da je Igor tu s razlogom i da isto, sad da li će ostati Igor, neće ni ne znam, ali treba dovesti čoveka, znači ko, znači kao što je Nikola, neko ko je, znači on čovek, i on je tamo gde jeste s razlogom i radi to što radi, zato što treba da radi. Mislim, to sve što osvaja. Mm-hmm, mm-hmm. A što da mislite o strancu na kupu reprezentacije? Što da ne? Ja nisam tu toliko isključiv, čujem ja i dosta, kad pričamo samo o odbojci. Da, da, da. Ne, mi imamo, a i nemamo. Znači, jedno je to kad ti vodiš ekipu ovde samo u Srbiji i ne izađeš iz Srbije, a drugo je kad odeš u inostranstvo, pa tamo u stvari nađeš svoju meru. Znači, tipa, kao što je, na primjer, evo Nikola otišao, probao je posle Srbije, bio je i u Italiji, evo u Poljskoj. Znači, on pokazuje svoju meru u jednim okolnostima koji su mnogo teže za za hendlovanje, za da ih ti prilagodiš sebi, nego ti moraš da se prilagođavaš. Znači, prvo što si stranac, drugo što
od tebe očekuju. Ti ovde, znači ima mnogo stvari koje moraš se prilagodiš i to je pored tvog karaktera i svega što ti imaš, jako je važno tvoje znanje, tvoj kvalitet. Znači ti svojim znanjem i kvalitetom krčiš sebi put. I to je najbolje merilo inostranstvo. Znači, ko je ovde samo u Srbiji izašao, super, to je to lepo, idi preko pa pokaži koliko si fleksibilan. Jer trener mora isto da je fleksibilan, da se prilagodi raznim situacijama i da napravi uspeh. Tako da, ne bi bio isključiv, ne kažem da je to najbolje rešenje, ali što da ne, probaš, vidiš. Da, evo, kod devojaka već 2 godine. Pa da, da. I mislim, nije im loše uopšte. Da. A da li si možda kao igrač imao neke rituale? Ne. Pre svake utakmice? Ne verujem u to. Ne? Ne verujem, ne verujem. Zato što, znači, ti oblačim čarapu ovako, oblačim ovako, i onda to sve dok ide, dok pobeđuješ, onda izgubiš šta, onda... Pa možda taj dan nisam dobro na... Ne. Dobro, onda pošto je odgovor, ne, imam još jedno bonus pitanje. Da li se sećaš šta si uradio sa prvom platom kad si otišao recimo u inostranstvo, kad su već krenuli neki ugovori? Ili ima nešto svega se sećaš? Pa ne sećam se u inostranstvu, ali sećam se ovdje u Novom Sadu. Kad sam svoj godinu potpisao ono prvi 4-godišnji ugovor, tu sam otišao, odmah kupio video rekorder, muzički sam. Znači, bilo je odmah prva plata, aj znao. Znači, ulagao si u tehniku. U tehniku to je ono bilo kao to sad sve, kao ne znam šta je bilo, Technics ili ne znam koji su ono, koje su tada bile marke, ovaj, poznate, ono, kupio sam ove, tad su bile kao komponente, znači ono, ne znam, tipa, odvojeno bio CD, pa da, tuner, kasetaš. Kad imaš komponente, to je kao, wow, onda si majstor. Tako da je prva plata otišla na to. Pa, dobro. Dobro. I poslednje pitanje koje svim našim gostima postavljamo je šta želite sebi? Pa zdravlje. Mislim da je zdravlje najvažnije. Ovo ostalo čovek, pa dođe mu kako se potrudi za to što želi. Eto. Znači, ovo zdravlje je nešto što u današnje vreme pogotovo je, nije lako ga održavati da bude zdrav. A ovo sve to, uspeh, pare, to je sve, znači, koliko se ti trudiš i koliko ti je stalo, pa ako se trudiš dovoljno... Koliko se daš. Dobićeš. Da. Tako ti dođe. Mi ti želimo da, pre svega ja, mislim da imaš još puno toga da pokažeš kao trener i zaista mislim da bi bilo šteta da ne nastaviš tim putem. I zdravlja, naravno, i da ti se zahvalim što si izdvojio vreme da budeš naš gost. Hvala i vam. Hvala i vama na pozivu. Čast nam je, da. To jest. A nadamo se da ste i vi uživali u ovim pričama jednog šampiona. Tako je, gledajte i čitajte Sportal, a mi se vidimo u sledećoj epizodi. Ćao. Ćao.